Srbi ne znaju svoj identitet u većoj meri. Masa njih misli da srpstvo počinje četništvom ili da, ne znam, Karađorđe, pre Karađorđa ništa nije bilo. A dokazi su nam pred očima. God ulogu da tumačimo i današnji sagovornik uvek privuče publiku na specifičan način. Zato smo danas došli i našli se s njim da otkrijemo tajnu te njegove harizme i neospornog vanvremenskog talenta. Ljuba Bandović. Ljubo, veliko mi je zadovoljstvo konačno posle ne znam koliko godina da smo uspeli da dogovorimo ovaj razgovor. Hvala, drago mi je da sam izašao u susret. Publiku u Srbiji je oduševila serija Kolje Pejakovića Koža. Tu imate jednu od zapaženijih uloga, pa me zanima kako taj projekat korespondira sa našom stvarnošću. Da li je sve toliko crno? Da li je ovo društvo toliko ogrezlo u zlo kao u toj seriji? Tu, konkretno u vašem liku, se prepliću kriminal, droga, korupcija, raspad porodice, pa da li je to karikatura koja opominje ili naša surova realnost? Da, dok postavljate pitanje, ja upravo tražim pravi glagol, a pravi glagol je opomenuti. Mislim da je naša surova realnost još mračnija od kože. Igrano delo mora da bude gledljivo. Tako da je maltene koža ublažena verzija naše stvarnosti. Mislim da se to dešava na mnogo višim nivoima, nego što je u koži predstavljeno na mnogo teže načine, na mnogo brutalnije i neljudskije načine. Koža je da, tu da opomene. I ne bih rekao da je karikatura, jednostavno je preuveličena verzija svih nas. Što se tiče vašeg glumačkog senzibiliteta, koji od likova koje ste tumačili vam je onako najbolje lego? Da li ti mračni, te mračnije uloge ili prosto nešto malo se nasmejemo više? Pa sad ne bi trebalo u stvari da se određujem, jer bez mraka nema svetlosti i obrnuto. Dragi su mi i ove koje su na jednoj strani i ove koje su na drugoj. Volim onog Tadiju, ono Đubre i Sestara. Opet volim Svetozara Miletića. Mislim, ne postavljam ja pitanja sadržaja, ja samo gledam da tačno pročitam stvar, pa ponekad žanr živi u tekstu, ponekad u pozorištu, često žanr živi u publici. A pošto sam se ja nešto zavetovao o psihološkom realizmu, onda je uvek otvoreno i nikad nije žanrovski crno-belo podeljeno, nego je to negde neka sredina ili neka mešavina tužnog i smešnog i mračnog i svetlog. Bar se tako trudim da bude, da bi bilo više slojeno. Tumačili ste likove iz različitih epoha, a recimo kojoj epohi je najsličnije ovo u kojoj živimo? Ovo je neki feudalizam, nešto. Ili, nije mračno doba. Mračno doba je bilo poštenije, bilo je ti mač, ja mač, pa ko koga. A ovo je sad nešto uvijeno iza ćoška preko nekoga. Nešto je ovo feudalizam neki, samo se zove drugačije. Ili robovlasništvo neko, samo se zove drugačije. Mislim da istorija vrti svoje ciklične krugove, a da mi samo menjamo etikete, ono, natpis na vratima, šta kao živimo. U stvari to je sve isto. U čemu se današnji špijuni, a izgleda da ih je mnogo, razlikuju od vašeg balkanskog špijuna? Ne trče, ne padaju sa terasa, ne cepaju pantalone, sede u mračnom podrumu svoje bake i na tri monitora i nekoliko procesora prate sve što se prati. Skoro sam gledao nešto, pa neko reče, kad bi George Orwell sve ovo video, zaprepastio bi se kako 1984. njegova knjiga, kako kao neki piknik. Šta se danas radi? Svojim ulogama izazivate veliku pažnju, ali ne mogu da ne pomenem vaše izjave o društvu u kome živimo. Pa gde smo danas kao društvo? Eto, počeli smo sa tim mračnim. Recite mi, gde je tu izlaz?
Znate šta, kad se pipne dno, nema se kud nego gore. Kad se popnemo na vrh planine, nemamo kud nego dole. Mislim da smo mi sad pred dnom. I mislim da je na tapetu je promjena polova. Ne geografski, ne seizmološki, nego društveno. Mislim da ovako stanje koje traje već evo, vek i nešto, da jedina istina dolazi sa jedine strane, da se nešto ne sme upitati zašto, a da nešto drugo se osuđuje bez pravog interesovanja da se razume, to ne može dugo da traje. Mislim, ako pogledamo kroz istoriju, svaka civilizacija je na vrhuncu dekadencije svoje i pomisli da su bogoljudi, svaka civilizacija je krahirala, tako da očekujemo i da će naša da krahira. U ovom trenutku idemo iz krajnosti u krajnost, od jednog liberalizma i različitih vrsta sloboda do brutalne cenzure i zabrana. Kako vi to vidite kroz svoju profesiju, profesiju umetnosti zapravo? Da, pa evo, svedoci smo Miloša Bikovića, glumca koji trpi političku igru velikih sila. Da. Gde je velika lova, tu su i političari. Tu se umeša i politika. Kad si buranija i kad radiš za nešto sitno, onda nikog to i ne zanima i onda i možeš, jer i tvoj eho je kratak, ne čuje se daleko. Ali mislim da mi ne koristimo priliku što smo korektiv društva na najbolji mogući način, jer oni koji su i pozvani, koji su kao kite time da rade nešto društveno angažovano, su u stvari ljudi establishmenta, na ovaj ili onaj način. I umjesto da imate predstavu koja vas zaboli do te mere da da odete da usvojite dete ili da, ne znam, počnete da čitate knjige, da se kupate ili šta god, mi pravimo predstave koje nas još više ljute. Jer nije stvar sad u ljutnji. Ljutnja je stanje i stanje je zanimljivo prve dve sekunde dok ne vidiš da je, aha, on je nervozan. Radnja je bitna, a mi ne radimo ništa. Mi i dalje idemo, zviždimo po ulicama, a onda sutradan ujutro odemo na posao. Mislim, malo je besmisleno. Tu dolazimo do vaše već antologijske izjave o bici kod Ikee. Da. Pa to je neki umetnička, neka iz mene krenulo nešto. Povezao sam dva i dva, jednostavno, ništa. Koliko su Srbi ostali dosledni svom identitetu? I zašto nisu? Prvo, Srbi ne znaju svoj identitet u većoj meri. Masa njih misli da srpstvo počinje četništvom ili da, ne znam, Karađorđe, pre Karađorđa ništa nije bilo ili da. Ne znamo o sebi ništa, ali živimo projekciju sebe, živimo ono što bi voljeli da mislimo o sebi. Da smo nebeski narod, a dokazi su nam pred očima. Sad, da ne idemo u nauku i u umetnost, nego da pređemo na sport, kao gledamo Novaka. Ja sad ustajem noću, gledam Jokića, kao kad sam student bio, kad sam Divca i Stojakovića gledam. To što taj dečko radi, to je, nije svoje planete uopšte, to razbija sve šablone. On je izuzetak koji potvrđuje pravilo. Tu možemo se dičimo, i jedino što znamo o sebi, možda i to na nesvestan način, da smo vrlo talentovani ljudi, da brzo učimo, da se brzo snalazimo. Nama kad nestane struja, mi ćemo za pola sata da porodično igramo jamb ili, ne znam, da otvorimo geografsku kartu ili globus i onda da gledamo gde što. Mislim, naćemo neki konkretan i kreativan vid suživota. Ne verujem da u nekim civilizacijama kad nestane struja niko baš ne poželi da obije prodavnicu. U tom smislu ne poznajemo sebe dovoljno, nego se upiremo da budemo nešto što nam ne pripada. Da li nas je muka naterala na takav način razmišljanja? Prosto sve što smo prošli od sankcija, bombardovanja i ostalog? Da, mislim da nije. Mislim da ako se sećate za vreme bombardovanja, sankcija i toga, bili smo jedni prema drugima mnogo dobri. Puštali smo bake u prevozu da sednu. I pitali smo komšinicu stariju, idem do prodavnice, treba li šta da vam donesem? Aj, plaću vam ja račune da ne stojite. Nekako muka spaja ljude, jer iz muke se rađa potreba.
a iz viška, iz nekog komfora se rađa dosada i ideja da mi smetaš, da bi mi možda lepše bilo sad i udobnije da nisi tu. I ne verujem da je ikakav komfor ili blagostanje dovelo bilo kakav napredak ikad. To ono, ne daj Bože da se Srbi slože. Da, između ostalog, da, da, da. Koja je crvena granica koju jedan umetnik ne sme da pređe, konkretno glumac? Evo, ako govorimo o predsedniku Ukrajine, može li se on više posmatrati kao umetnik i glumac? Ne. Što se ne tiče, nikad nije ni mogao. Jer, mislim, koliko ja znam, on po vokaciji i nije glumac, on je zabavljač. Stand-up. Komič. Šta god da je, mislim, njegov narod je u njemu prepoznao nekoga ko može da ga predstavlja. Ja mogu samo se složiti s tim ko sad, kad moj drugar ima devojku koja se meni ne sviđa, mislim, možda mi se ne sviđa koliko hoće, ako njemu dobro, meni je još bolje. Tako i za njega, ali ne mogu reći da je glumac. Mislim, on sad igra verovatno ulogu života i ja sad kad pogledam TV i kad ga vidim, ja vidim da je to nastup, da to nije predsjednik države koji nešto, nego je to nastup koji treba da pokaže težinu problema u kome se nalazi, da pokaže taj ton nekog pravičnog maksimusa, meridiusa, koji nešto brani. Mislim, sve se vidi. Što Mrgud Radovanović pokojni me je naučio. Kaže, sine, na sceni ne da se sve vidi, nego ništa ne može se sakriti. Čak i da probaš. Kako vidite ovu globalnu situaciju? Žarišta na sve strane? Hoće li doći do nekog primirja ili će nastaviti da se zvecka tim nuklearnim oružijem i sve to otići u propast? Zmija se tuče u glavu. To je sve što ću reći. Da li u rodno Berane, moram da vas pitam, i dalje idete sa pasošem kao stranac ili je prosto s pasošem? Znači, taj antisrpski sistem koji je otišao ipak u neku političku penziju nije sve, novi koji je došao, ništa nije promenio. Sve su te stvari promenljive, sve to korekcija. Sedite s nekim u klupi 8 godina u osnovnoj školi, a 3 godine ne pričate s njim. A na kraju ga zovete za kuma. Mislim, dok god vrti planeta i dok smo na njoj, stvari su podložne promeni. Stvari su... Svi smo objekat promene. Sve je. Ustali smo danas 25 stepeni. 28. februar. Koja je to promena? I kako mi prema tome? Ja sad mogu da plačem što je tako. Ili da ne izlazim iz kuće. A na kraju ću da upalim klimu. Znate, mislim, neke stvari ne treba doživljavati preozbiljno. Iako su iz preozbiljnih kategorija, ali postupak je neozbiljan. Postupak je neozbiljan da vi i ja sad sedimo i da vi kažete ne razumem tvoj jezik. Možemo da se dogovorimo da od toga pravimo predstavu. Ali da je to realnost, to ne pije vodu. Evo, imam običaj pred kraj razgovora većinu sagovornika da pitam o nekoj anegdoti iz vaše više decenijske karijere. Sigurno ih je bilo, a da možda nije poznata široj javnosti. Mešali smo malo umetnost i politiku, eto da završimo sa lepim stvarima i sa... Da. Evo, recimo, to se desilo pre nekoliko godina. Igrali smo predstavu Eling u Beogradskom dramskom pozorištu, sad igramo privatno, pošto je Beogradsko ima reorganizaciju i puno je novih predstava, a ovu ljudi hoće da gledaju i mi smo je uzeli za sebe. Igramo je privatno. By the way, igramo Pavle Pekić i ja, moj klasić. I to je priča o odrastanju i sazrevanju dvojice ljudi koje u prvoj sceni zatičemo u mentalnoj instituciji. Znači, društveno nisu baš vešti. Međutim, kako jedan u drugoga ulažu poverenje i ljubav i sve ostalo, počnu da cvetaju, počne svak da ispoljava svoje kvalitete. I sad treba nešto negde da idemo i onda treba pozovemo socijalnog radnika da nas pita hoće li da nas pusti. Da ga pitamo da nas pusti. Pavle to radi. Pavle igra Elinga. I ta scena je napravljena da on to vrlo sa prevelikim samopouzdanjem odšeta do telefona, čak meni pokazuje, vidi, evo ja tu. Halo, dobar dan, kaže Pavle. Treba mi persona pod imenom Frank Ashley. Frank Pavle ovde.
punih usta. Jedno me pogleda ovako, ja ustanem s kreveta i vičem izađi napolje. Izađi sa scene, publika vrišti. Naravno, ja uzimam telefon, umjesto njega završavam razgovor sa Frank Kašljem. Sad on izlazi nazad na scenu i onako, i postiđen, i nasmejan, i... desi se život, mislim, desi se istina, to li, ono... I ne može se zameriti, i to je ono najlepše razbijanje tog četvrtog zida i iluzije publike da zašto su platili kartu. Ali to kako je punih usta, rekao, Frank Pavle ovde. To je jedna od anegdota. No. To su situacije koje taj vaš posao i poziv čine lepim. Mm-hmm. I u nadi da će biti više smeha, manje suza u budućnosti. Da. Hvala, Ljubo, puno. Hvala, Maša.